Međutim, Zdenko Kaćin uzme kanticu tog todoksina i krene u Ameriku. Preko Vlade Divca dođe do Magica Johnsona, koji je tada najveći košarkaš oboleo od AIDS-a. I sad Vlade Divac govore Magicu Johnsonu da proba iz kantice taj lek. Međutim, Amerika je zemlja koju mi ne razumemo, tu su osiguranja, tu su ko zna kakve obezbeđenja. Čak farmakomafija ne da Magicu Johnsonu da proba taj lek. Jer oni hoće da ga leče na svoj način, da oni zarade par. Tako da ta akcija nešto nije uspela. Ljudi koji se leče ovim todoksinom, oni su od bolesti, recimo Momo Kapor. Momo Kapor je doživeo drugu mladost zahvaljujući ovom todoksinu. A neki drugi moji prijatelji koji nisu htjeli to da piju, vrlo brzo su završili od raka. Tako da još ćemo mi čuti... Puno toga sada ima, moj Marić.